Emisija Šeta mi pričam, uživo iz osnovne škole, 25. maja je bio, sada Goran Ostojić u Jagodinu, još mi je to ostalo u sećanju. Profesor muzike, Milica Obradović je gost emisije, a povod je sutrašnji koncert u ovoj školi, povodom humanitarnih razloga. Mija je u pitanju devojčica za koju će eto, biti priređen program. Pa evo, profesorka, da najavimo ovo lepo druženje i u humanitarne svrhe, sutrašnje. Tako je. Mi smo rešili da damo svoj doprinos na taj način što ćemo muzicirati, odnosno svako od učenika ko zna da svira neki instrument ili ide u muzičku školu ili se instrumentom bavi van muzičke škole, izvrši po jednu kompoziciju u koncertu. U stvari, u program je uvrštena jedna kompozicija koja je, u stvari, kako kažem, svojevrstan projekat. To će učestvovati nastavnici i učitelji i đaci zajedno, dakle, da podržimo jednu takvu akciju za prikupljenje sredstava za mijenu lečenje. Za mijenu lečenje, da. Znači, otprilike, koji je broj učesnika, ako se zna baš onako približno, a i ne mora baš tačno... Na primjer, oko 70 učenika. Oko 70 učenika. Znači, 70 učenika, koliko to bi trebalo da traje, da uživamo u muzici u sutrašnjem danu? Koncert će trajati oko 45 minuta i imamo zaista raznovrstan program, može svašta se kaže. Da, znači tu biće računati odmah i na bis, ako se računa tu ove neke tačke na bis, onda će to mnogo duže trajati, je li tako? Pa nadamo se, da. Dobro, kako, jer imate muzičku sekciju, nekada su bila neka takmičenja horova, grada Jagodine, pa zatim bilo je tu međuopštinski. Kakva je situacija sada? Evo, ja nismo se pripremali za razgovor, nego pitam čisto, jer ima takvih vrsta takmičenja? Ima, naravno. U našoj školi se muzika, kako kažem, neguje na određeni način. Mi imamo i hor mlađih razreda, od prvog do četvrtog su deca tu, i hor starijih razreda, takozvani mali i veliki hor, i imamo orkestar koji tako funkcionišu za sve dobrodošljene koje mi ovde prirađujemo. Ima ih stalno, tako da stalno smo aktivni. A taj orkestar, šta sadrži? Koje instrumente, koje instrumentaliste? Jesu to uglavnom učenici iz muzičke škole ili... Da, ali kada imamo program u orkestru, onda su to kompozicije koje su praktično naše, aranžmani su moji, tako da... To su deca koje se bave instrumentom na bilo koji način. Ima deca zaista iz muzičke škole, sjajna su. I postoje naravno i đaci koji se ovako amaterski bave muzikom, ali evo, mi to podržavamo ovde na razne načine. Dobro, evo, samo da rezimiramo za sutrašnji dan. Međutim, vi ćete sada da mi kažete i na koji način može od sada već da se pomogne mi za njeno ozdravljenje. Evo, dobro, mi pozivamo sve zainteresovane koji su voljni da podrže našu akciju, da dođu sutra na koncert. Mi ćemo ovde skupljati naučni prilog. To je i svojevrsna ulaznica za koncert. Svakodnevno i već duže vreme funkcioniše SMS broj, to je 1444 na 3030 jednom porukom, poruka je mislim 200 dinara, da se i na taj način prosto... Znači 1444, je li tako? 3030. Da. Evo, bilo je to, gost emisije Šetam i pričam, ništa nije bilo strašno. Emisije Šetam i pričam, profesorka muzike, Milica Obradović, a vi ste čuli, sutra kad počinje koncert? Sutra je koncert u našoj sali u 18 sati. Samo mogu da pohvalim, evo, ja sam prvi put, ne prvi put bio u školi, nego vidio sam salu koja je izvanredna sala. Znači, ja verujem i da je dobra akustika i stvarno uživat ćete. Eto, mi imamo tu privilegiju da od svih gradskih škola imamo sobstvenu salu za priredbe, tako da i deca su na to već naviknuta zbog toga što su praktično i svakodnevno tu i navikali su na scenski nastup. A vidim da je u toku proba, generalna proba pred
dan škole, da, tako? Da, možemo sada možda i da snimimo jedan deo. Pa trebalo bi onda da se preselimo skroz, ali sad nemogućnost, ali dobro. Ja se nadam da ću ponovo biti gost ovde, to jest da snimim neke kadrove vaših aktivnosti, a za sada toliko. Dobro, hvala. Bilica Obradović je bila, rekao sam, emisija Šetam i pričam.